mlade, moje ime je Gavrilo Nikolić, a ovo su priče iz dijaspore. Podcast Priče iz dijaspore nas danas premijerno vodi za zemlju kengura i koala, odnosno tačnije Sidney, a pre nego što vam predstavim moju današnju gošću, predstavit ću vam ukratko njen dosadašnji životni put. Ona je diplomirala pravo na Pravnom fakultetu Univerziteta u Beogradu, a masterirala pravo na Deakin, ovo sam sigurno bučerovao, ispravit će me posle, Univerzitetu u Australiji. Završila je imigraciono pravo na Australian National University u Sidneju, a karijeru započinje kao advokatska pripravnica i advokatica u Srbiji i Crnoj Gori. Od 2019. do 2017. je aktivno u Matici iseljenika Srbije kada postaje predsednica te institucije. Dobitnica je zlatne značke kulturno-prosvetne zajednice Srbije za nesebičan, predan i dugotrajan stvaralački doprinos u širenju kulture. Od 2015. se bavi pitanjem imigracije, pre svega naših ljudi, za Australiju. A pre nego što sa mojom današnjom gošćom prošetamo Sidnejom i popričamo o pitanjima imigracije, pravo je vreme da je predstavim punim imenom i prezimenom, Jelena Kiš, uživo iz Sidneja. Jelena, dobrodošla na podcast Priče iz dijaspore. Hvala puno, dragi Gavrilo, i pozdrav vašim slušalcima i baš mi je drago eto, da smo se ovako spojili. Upravo tako. Jelena, hvala ti puno na prihvatanju poziva i evo, što kaže, premijerno nosiš još jednu lentu, a to je premijerno gostovanje iz Australije i to baš iz Sidneja. Jej! Eto, spavljamo. Upravo tako. Pre nego što se pozabavimo tvojom današnjom pozicijom, popričamo o nekim pitanjima koje, verujem, interesuje dosta naših ljudi, s obzirom da smo jeste emigrantska nacija. Da. I pre nego što se pozabavimo kako to izgleda živjeti u Sidneju, s obzirom da je Sidnej, što kaže, uvek ovako predstavljen kao jedan od top 10 gradova za život u svetu, hajde da tvoj životni put krenemo od početka. Kako si odrasla u Srbiji, da kažemo, od 90. godina 20. veka? Mislim, eto, ja sam išla i pohađala 12. klasičnu gimnaziju na Voždovcu i tada su, naravno, celu moju generaciju zadesilo sve što je bilo 90. godina, ali to nikako nije umanjilo neki značaj i pečat koje je to ostavilo na mene. I eto, imali smo stvarno sjajne profesore, sjajno društvo, sa mnogima se povezujem i dan danas, jer smo svi nekako u tom periodu bili raštrkani. I posle, eto, stigla nova ekipa na Pravnom fakultetu, ali je bilo lepo, mislim, u sve one ružne stvari koje su pratile 90. godina, ne znam, nije bilo, kako da kažem, nekih, nije mi ostavio neki ružan pečat, eto, u tom smislu. Prvo tako, ti i krajem 90. i početkom 2000. upisuješ i pravni fakultet. Zašto upisuješ prava u tom, da kažemo, tranzicijnom periodu za našu zemlju? Zašto si se baš odlučila da upišeš prava pored, da kažemo, nekih drugih grana privrede kojima se čovjek tada mogao prosperitetno baviti? Tako je. Pa evo, mislim, moj otac je profesor književnosti, jugoslovenske tada književnosti, moja majka advokat. I ono što je mene oduvek privlačilo jesu i još u toj klasičnoj gimnaziji gde smo imali 4 godine latinskog, nemački, engleski, moja ljubav i moj neki uzor je bila profesorka književnosti Jelena Hristodulo, koja, kao i profesor Milenkovski iz istorije, i tako se nekako sebe videla u svim tim u toj oblasti. Međutim, moj otac, profesor književnosti, je rekao, kaže, šta sa time, nećeš moći ništa da radiš. I naravno, kao i većina koji kada ne znaju čime bi se bavili, odlučujem se za nešto opšte kao što je pravo, i samim tim što je moja majka advokat, i prosto i ona prenela neku ljubav prema pravu, jer pravo prati prosto jedan kao ciklus, život pre začetka, posle smrti, šta se dešava, prosto pravo je stvarno jedan nešto što, gde sam sebe potpuno prepoznala, a onda kada sam tek krenula na pravni fakultet, stvarno sam imala tu sreću da zadesim da još uvek meni predaju jedni velikani kao što je Slobodan Perović, Kosta Čavoški, Sima Vramović, Obrad Stanojević, Oliver Antić. To su jednostavno legende koje su imena u celoj velikoj, onekad ranijoj jugi. I oni su baš bili profesori za uzor. I eto, tako je da je nekako, oni su
preneli sve ono što sam ja maštala. Znate, onaj, kao onaj film što je bio Društvo mrtvih pesnika i slični. Pa kada maštate to da imate nekog takvog profesora, oni su bili ti i gde sam se jednostavno potpuno zaljubila u pravo. Eto. Upravo tako, ovaj, nakon završetka studija i određenih par, da kažemo, profesionalnih koraka u Srbiji, sa suprugom i sa ćerkom se seliš za Australiju po prvi put i za Sidney. Kako dolazi do ove odluke i zašto baš Australije? Da li možeš nešto više da nam kažeš o tvom odlasku u zemlju kengura? Pa to je stvarno, eto, život kad izmeša karte. Prvo, Australija nikada nije bila zemlja, niti kontinent o kome smo mi uopšte razmišljali, niti pričali, niti je moja porodica ikada imala nekog od rođaka koji živi u inostranstvu. Prosto smo svi, eto, Srbija, Crna Gora, mislim, to je to. I podsjećali smo, mene podsjeća ima jedna baka kad su je snimali na dormitoru, kaže, bako, pa šta radite, pa evo me ovde, pa kaže, uživam ovim lepotama, nema niđe ljepše na svijet, a jeste li bili gdje druge? A ne, a što bi? E, tako su nekako i moji bili. Prosto je toliko je sve lepo kod nas, što bi išao negde drugde. Međutim, eto, život je htio da upoznam supruga, koji je tada teniski trener došao da trenira naše tenisere iz Australije. Desila se ljubav, vrlo brzo prva beba, i kada smo dobili našu ćerku, on je rekao, znaš, ja smatram da bi Australija bila prava zemlja za nas, za porodicu. Moji roditelji koji su ga do tada obožavali, preko noći su se krenuli i rekli, ode da, kako to jedan takav zlotvor naše dete nam je odveo daleko. I stvarno je to bilo jedan šok i za mene, kad idete u nešto nepoznato, posebno sve one priče, jao, nosi, tamo je crveni pesak, tamo je pakleno, zemlja dingosa, izješćete, ne znam šta, pauci, ajkule, pa vi mislite, ako izađem živ s aerodroma, bit će dobro. Ali kako kaže, ljubav je slepa i tako smo mi odlučili 2004. da dođemo prvi put u Australiju. Odnosno, on je već živeo, suprug je već živeo, došli sa 14 godina, ali eto, sada smo se zajedno kao par sa bebom došli zajedno. Ovo, to je doba pre, da kažemo, high speed interneta, odnosno polako interneta dolazi u naše života, ali dalje, verujem, i onaj dial-up ili još oni, ono ograničena, da kažemo, brzina, možda nije dial-up, ali su začeci nekog modernog interneta. Kako je izgledao taj proces tvoje, da kažemo, integracije po prvi put u Australiji? Kako ti je bilo lako ili teško se navigneš, odlaziš i sa malim detetom, što je još jedan dodatni šok? Kako za tebe izgleda ta situacija? Koliko si se brzo navikao na život u Sidneju? Pa, evo, neverovatna stvar. Kada sam došla, toliko je sve ostavilo utisak na mene, toliko je sve prelepo i toliko drugačije, da prosto gde god odete, to su plaže, konstantno predivno vreme, ljudi opušteni, ljubazni, jedino, mislim, Australijanci imaju dva put da se zahvali u istoj rečenici, kažu thank you ta, prosto dva put kao da hvala, hvala. Ta jedna predusretljivost, mirna priroda njihova, mislim, fantazije. I tada sam zaista pomislila, ja se nikada više neću vratiti u Srbiju, to je to. Međutim, vremenom i nisam imala, naravno, previše nedostajanja u početku, zato što ubrzo je došla i druga beba i ja sam, naravno, bila zaokupljena svojim studijama. Tada sam upisala postdiplomske studije i, naravno, sa mojim devojčicama, tako da nisam nekako druge stvari mogla previše da percipiram, kakva je naša zajednica i slične stvari. A sa druge strane, naravno, onda sam shvatila naš neki položaj, koliko je loši. Prvo, naravno, diploma pravnog fakulteta, to sam već znala unapred da sa njom ne mogu ništa da radim, i jedina mogućnost je bila dalje da nastavim postdiplomske studije međunarodni odnosi, što sam uspešno završila i sve je to bilo sjajno.
I međutim, eto, u tom nekom periodu sam se osjećala iskreno kao turista. Nisam previše bila infiltrirana u stvarni život Australije. Ali je ostavila Australija zaista na mene tada fantastičan utisak. Međutim, ono prokleto je naše uvijek lepše tamo gde nismo. I kad onda odjedan put čovjek počne da upoređuje kako je tamo, kako je ovde, tek sam sada shvatila da neke stvari zaista bolje ne upoređivati, niti je moguće. Postoje jednostavno različite vrste lepota. I ono što smo mi postavili kriterijume lepote tipa Italija, Španija, Francuska, evo je malo drugačije, ali takođe je neumanjeno lepo. Eto, međutim, evo, posle dobijanja državljanstva, mi smo opet odlučili da se vratimo u Srbiju. Pre nego što se vratimo na tu, da kažemo, epizodu, hajde samo da te upitamo, kako izgleda studirati u Australiji? Prva si gošća koja je studirala u Australiji, makar i postdiplomske studije. Koliko je sistem u Australiji drugačiji od onog našeg srpskog, ali i generalno evropskog, koji je poprilično sličan? Tako je. Pa ovdje je zaista, mislim, smešno i često kažem, lakše mi je ovdje snaći se na stranom jeziku, na tom nematernjem, nego tamo kod nas, što kažem, na svom tlu. Prvo su toliko jasna pravila, s druge strane toliko imate ceo jedan servis koji vam pomaže, njima je u cilju da vi budete uspešni profesori koji žele sa vama da razgovaraju i što naravno ne umanjuje sve ove veličine o kojima sam ja pričala naših profesora, ali je drugačiji pristup. Više je kao da imate utisak da ste sa, sa nekim eto, ne znam, prijateljem koji vam pomaže da zaista budete uspešni, da ostvarite neku svoju misiju zbog čega ste tu na studijama. Puno ima praktičnog. Imali smo manje teorijskog, što najčešće su naše studije pate od toga, puno teorije, praksa, maltene ništa. Tako da mi je stvarno bilo sjajno. E, jedino što je bilo za mene veliki problem je što sam ja naravno uvijek imala sjajnu sliku u Australiji, kako smo i mi nekako voljeni, ne znam, neka slika o nama da je uvijek bila lepa. Međutim, svi predmeti koje smo mi imali na tim međunarodnim odnosima su humanitarno pravo, politika i slično, imali su upravo nas, Srbiju i sve one 90. šta se dešavalo kao loš primer. I onda sam ja vrlo često dolazila u konflikte sa i profesorima i sa svim onim što su oni govorili. Tako da čak i kad smo imali jednom, kako se zove, temu, nešto u smislu je bilo opravdanje humanitarnog bombardovanja Srbije i dali su nam spisak knjiga koje trebamo da koristimo kao literaturu za odbranu ili napad te teze. Ja sam naravno odabrala svu našu literaturu i prevodila naše profesore, što su oni jedno to prihvatili. Ali sam završila. Ono, tada mi je nekako to ostalo gorko, prvi put da se suočavam da i oni ovde jednu drugačiju politiku vode i da prema nama da nije to tako sjajno kao što sam ja mislila. Upravo tako, to je vezano i za, da kažemo, neku njihovu skorašnju istoriju i šta su Australijanci rade, odnosno rade po jugoistočnoj Aziji, Indonezija, Papua Nova Gvineja i ostale države. Tako da mislim da je, što se toga tiče, njima taj koncept veoma, veoma, da kažemo, blizak, ali trude se da ga odbrane sa svoje tačke gledišta, da napadnu neke druge koji su tog istog koncepta patili, a ne koristili ga u svoje slike. Jelena, hajde sada se vratimo na taj trenutak, završava studije, živite u Australiji, dobijate na ponosi australijsko državljanstvo. S obzirom da mi je iz nekih, da kažemo, ličnih primjera poznato koliko je to težak proces i dugotrajan, da li možeš da nas uvedeš u to kako je izgledao proces dobijanja državljanstva, koliko je tu, da kažemo, benefit za nekoga ko živi u Australiji, a s druge strane koliko je taj proces i skup i traje dugo? Tako je. Pa ovako, ja sam došla na partner vizu,
pošto je moj suprug već bio australijski državljanin, ćerka je automatski naravno rođenjem dobila australijsko državljanstvo, pasoš i sve kako ide. Ja sam bila na partner vizi i tako je proces 4 godine. Prvo ste 2 godine na takozvanoj temporary privremenoj vizi, a onda kao permanent resident i nakon toga državljanstvo. Partner vizi uopšte te... to ću posle da vam objasnim malo detaljnije, su u suštini najlakši način dolaska ovde. Vi samo trebate da dokažete da imate iskrenu prava veza, da nije neki, što kažu, nameštena. Naravno, kada imate zajedničko dete, onda dođe drugo, to je sve već lakše, ali je zaista bilo lako, jer sa partner vizom ne morate da prolazite test engleskog, nikakav skill assessment, dokazivanje vaših financija i sve. Što nažalost sa ostalim vizama, gotovo svim, osim te family vize, porodične, kada dovodite roditelje i slično, morate. Tako da nisam ni osetila taj, ceo taj proces, prosto je samo došlo od momenta kada smo dobili vizu, stiglo mi je na adresu dobrodošli u Australiju, bukvalno kao jedan pamflet, brošura, vaša prava su to i to, vaše obaveze su to i to, text file number, kako da se prijavite, ukoliko imate probleme, službe koje se bave, socijalne službe, prevodi, priznavanje diplome. Mislim, fantastično, stvarno u tom smislu bilo toliko lako. Imala sam automatski na partner vizi, dobijate 510 sati engleskog jezika koji možete da iskoristite u roku od 3 godine. Uz to je Anđelina moja imala i besplatno obdanište sve vreme dok sam ja bila na tim časovima. Tu sam stekla jedno najboljih prijatelja, evo do dan danas se družimo. Zdravstveno, Medicare, ono što je svima bitno, takođe ste pokriveni. Tako da je stvarno bio lak dolazak i naravno beneficije kada živite ovde, upravo na tu temu kada sam postala permanent resident, što je brzo bilo nakon 2 godine već, i rekla ja bi postdiplomske studije, oni su samo rekli ko je vaš tax file number. I ja sam rekla, on kaže, ok, upisani ste, i to je onaj kao studiranje na kredit, fee help, koji posle vi otplaćujete tek kada dostignete jedan minimum godišnji da možete sebe da izdržavate. Znači, tek kada zadovoljite prosto svoje neke minimalne potrebe života, tek onda možete u ratama da otplaćujete državi studije, koje naravno su skupe, ali je bitno da imate mogućnost. I tako da je stvarno jedna lakoća življenja u Australiji nešto što prosto lebdi u vazduhu. E sad, neko bi rekao kako za koga. mnogi ljudi, naravno, kada su došli nevoljno 90. godina, njima je svakako bilo teško i prosto su bili... i kada dođete i kasnije, jezik je barijera. Drugo, kada dođete nevoljno samim tim što, što kažem, nije vašom voljom što ste u toj zemlji, pa već imate otpor i sve. Ali za one koji se odluče da dođe ovde, zaista, što kažu, nebo je granica. I to je ono što najviše volim u ovoj zemlji, da život zavisi stvarno samo od tebe. Ovo su neke sa koronom vanredne svetske okolnosti koje su sve zadesile, ali hoću da kažem, neki uspeh i neke ciljeve onako kako ste ih vi zamislili možete da ostvarite, a ne ono vidjet ćemo kako bude sutra, vidjet ćemo da li znam ovog, onog, veze koje su bez veze i slično. Mislim, ovde dođete u neku situaciju da niti morate da znate ikog i da jednostavno pratite jedan put i gde su 2 i 2 uvek 4. Prosto ne može koliko ti treba. Nego eto. Upravo tako. Jelena, dobijaš državljanstvo, živite u Australiji već nekoliko godina, ipak se nakon tog perioda odlučuješ da se vratiš sa porodicom za Srbiju. Sada mislim na ovom mestu da bi te neko drugi pitao zašto, ali ja ću te pitati kako dolazi do ove odluke i zašto se nakon, čini mi se, 9 godina vraćate nazad za Srbiju,
ne u stvari 9 godina, 9 godina ste živjeli posle u Srbiji, ali nakon par godina se vraćate nazad za Srbiju i šta je bio ključni motiv iza toga? Tako je. Pa znači mi smo kada smo došli 4 godine bili ovde u Sidniju i onda je moj suprug, pošto je teniski trener i Evropa je naravno prosto tlo gde je idealno za tenis u smislu putovanja, turnira i tako dalje. I on je dobio jednu sjajnu ponudu da u Londonu godinu dana trenira jednu najboljih teniserki sveta, Johanu Kontu. I onda smo pomislili da to bi bilo odlično, posebno što smo imali dve male devojčice, da se možda preselimo tamo i bliže iz Londona, da budemo i našima. Naravno, moji su mi uvek nedostajali, tu prosto nema priče, mislim, kome ne nedostaju roditelji i braće i sestre. Ali eto, to je bilo kao super i njemu profesionalno zbog turnira i svega. I međutim, kako smo se vratili, igrom slučaja sam se uključila u rad Matice, institucije koja je bila jedna najstarija, najveća za dijasporu, ali koja je potpuno već bila ugašena. I naravno moje lampice su bile, ovo je možda sada odlično mesto da sve ovo što smo mi maštali, mi iz dijaspore što smo pričali, da ponovo se pokrene, samo sad neke mlađe, novije generacije. I međutim, eto, nisam ni sanjala da ćemo ponovo, da ćemo ostati 9 godina. U stvari nisam ni sanjala da ćemo odlučiti ponovo da se vratimo u Australiju. Mislim, tako da je život čudan. I sada kad imam klijente koji kada za njih završimo vize i sve, i kad kažu, dižemo sidro, potpuno selimo se, ima kažem sačekajte, nemojte tako brzo odluke da palite mostovi za sebe. I upravo smo mi to bili tada. Mi smo ostavili sve, maltene ni sa čim se vratili u Srbiju, u smislu nije nam bilo bitno. Isto tako smo i došli i rekli smo nosimo samo četkicu za zube, pasoše i sve iz početka. I to vam je neka izgleda kao klackalica prokletstvo kada probate, pa onda ste večito tamo vamo. Ne znam. Gde ćemo sutra biti, ne znam. Upravo tako. Verujem da je to nešto vezano i za moderno doba, s obzirom da danas ljudi se sele vrlo lako i kad ti pogledaš upravo zbog ovih modernih tehnologija, nikad ti nije bio bliži, ne znam, Singapur, Kina, Malezija, Australija, upravo iz tog razloga što ako te nešto interesuje, odeš na YouTube, pogledaš, ne znam, ili na Google Maps i pogledaš kako izgleda plaža u Canberri, plaža u Sidneju i možeš sebe tu da zamisliš ili pak da ne zamisliš i da se odlučiš za nešto drugo. Upravo tako, i to si potpuno dobro rekao, i evo osnovno i ova korona je sada pokazala da koliko može prvo da se radi od kuće, a drugo da sve više ima tih freelancera i poslova koje stvarno možete od bilo kuda da radite. Naravno, to je lakše mlađim generacijama koje su u toku sa tehnologijom i i prosto to je ono danas kad kažu nepismen si, nije više znaš li da pišeš, nego upravo to da li poznaješ više od 2 jezika, poznaješ li rad na računaru i slično. Jedno od mojih razloga isto, prvo naravno jeste zbog moje dece, što je bilo potrebno da uvek budem nekako uz njih, i to je formiralo sve neke moje izbore poslova. Ali vi kada pogledate oglase u novinama, potrebno znanje 2 jezika, rad na računaru, vozačka dozvola, po mogućstvu i sopstveni auto, ovo ono, maltene ste firma za sebe, pošto onda da radim za drugog, ako već ne moram, je li tako? Upravo tako. Jelena, nakon 9 godina života u Srbiji, baviš se Maticom, počinješ sve više se baviš pitanjima emigracije, odnosno emigracije naše dijaspore, ipak nakon 9 godina života u Srbiji ponovo se odlučujete da se vratite za Australiju. Kako dolazi do ove odluke? Pa ovako, prvo tih 9 godina u Srbiji, u Beogradu je bilo kao san, zaista kao san. I Matica je bilo jedno mesto gde su se zaista dolazili nestvarni ljudi, gde kao Sunđer, srećni ste, vi biste platili samo da budete na tom mestu, da upijate
svu lepotu od ljudi koji dolaze iz dijaspore. Smo tu imali svega, zaista od seminara, predavanja naših ljudi, kako iz Srbije, tako i iz dijaspore, koji su dolazili, književne večere, pozorišne predstave. Mislim, to je bilo nešto, onda naravno i mladi koji su dolazili, razna druženja, fantazije. Ali on se onda jedan put čini da kao da, znate, on osjeća da igrate predstavu samo za sebe i da je to za jedan mali krug ljudi, a da ovi kojih treba da se tiče pitanje dijaspore u stvari uopšte ne zanima. I da je jednostavno sve to super, mi smo srećni, radili smo mnoge sjajne projekte, kreativne, i od toga ništa, ništa. I verujem da mnogi su delili sa mnom tu neku ogorčenost, da cijel neki potencijal, to kanalisanje energije, inicijativa, resursa koje dijaspora isto mogla da ponudi, prosto je tako otišao u neki, ne znam, neiskorišćeno, i gde posle mi smo jednostavno, ja sam majka četvoro dece, i onda smo shvatili i tako smo i odlučili, kada naše devojčice trebaju da krenu, naša deca u srednju školu, najstarije, ukoliko se neke stvari ne promeni ili mi nismo zadovoljni tu gde smo, da se vratimo u Australiju zbog mogućnosti izbora u životu koje će oni, naša deca, imati ovde. I stvarno je tako. Ta neka sloboda je upravo to, mogućnost izbora, što mislim da je svakom najbitnije. Mislim da, što kažu, dugujemo tu odgovornost prvo prema svojim najbližima, i ono što sam videla da su mnogi ljudi naši toliko se davali za opšte dobro, kao što sam i ja svih tih godina, zaista nesebično, razne kulturne inicijative, edukacije i slično. I onda činja se kao da nekako potisnete ove svoje najbliže, da oni sagorevaju zato što vi kažete, ja radim nešto za opšte dobro, što će ostaviti traga nekog, a onda stvari vidite da od toga svega ništa. I eto, kad je došla ta doba za srednju školu, onda smo rekli, vraćamo se ovde. I evo, naši klinci su došli, posebno eto treći sin, bez reči engleskog, i koji se toliko brzo adaptirao. Doveli su mu učiteljicu nedelju dana, koja je učiteljica srpskog, da mu pokazuje kako je u školi, da se snađe, šta za domaći, gde se šta nalazi. Jednostavno je eto neku tu tranziciju vrlo brzo je prihvatio, a mislili smo da će biti dosta teže. I eto, srećni smo sada ovdje, stvarno jesmo. Upravo tako. Da li, sad si napomenula, verujem da mnogi naši ljude koji imaju decu i razmišljaju da emigriraju za Australiju, a pitanjem emigracije bavit ćemo se pred sam kraj. Hajde samo da adresujemo to pitanje škole. Kako izgledaju škole u Australiji? Koliko su one drugačije u odnosu na naše evropske škole, da ih tako nazovem? Pa, iskreno, ja stvarno nisam, evo kao mama dece koje će, evo sada najstarije, 17, 15, 10 i 3,5 godine. Znači, mogu sve uzraste da ispratim. Nisam previše zadovoljna kako to oni imaju pristup, a možda je taj pristup nekako i ispravo, ne znam. Sve je kao neka igra. Sve je zaista dosta kao igra, i ono kada kažu, jao, to je teško, stvarno nije ni blizu onog što smo, ono kako se sećam našeg učenja, sećam obligacionog prava i sličnog sa kolegama kada smo učili stvarno pravo, pa to su bile, da kažem, mesecima neprospavane noći i slično. Ovo je prosto sve, maltene se počeli su kao i ove Finske i Holandije, prosto da ti ne trebaju ni olovke, ne treba ti ništa, ne nosiš kući domaći, sve se završava u školi, što naravno za nas roditelji jeste lakše,
ali s druge strane, evo, pitan klince, pa radite li, ne znam, rusku književnost, mislim, znam da toga nema ničega, ništa, ali nešto drugo, prosto, ne, to je samo Shakespeare, istorija takođe je samo određene stvari, i to je prilično selektivno, usko neko znanje, a s druge strane daje im veliku mogućnost različitih oblasti u kojima oni mogu kasnije da se pronađu. I to je stvarno lepo. To mi se toliko dopada, dok čini mi se kod nas još uvijek nema, nego su dosta te neke klasične, još je to staro obrazovanje i klasično, imaju toliko puno različitih. Naprimjer ovde, toliko je popularno da si tradi, zanatlija. I mnogi se odlučuju da uopšte ne idu na univerzitete, jer zašto ako bi kao neko koje se bavi ovim construction building, pravljenje kuća, puteva, zarađuje duplo više nego ovi koji su završavali, na primjer, škole i slično. I tako da, eto, u tom smislu, prilično je zaista sve lako. Eto, mogućnosti izbora različitih vrsta zanimanja, kako hoćete da studirate, od kuće, part time, većina posle srednje škole uzima i ono year off. Zamislite sad, eto, tinejdžer kaže, ja sad idem da putujem po svetu, da istražujem šta ja stvarno želim da budem, šta sam ja, i onda ti bude malo, pa čekaj, mislim da nije malo prerano, ali eto, to je to. Što se tiče takođe fakulteta kasnije, pošto sam ja prvo krenula sa priznavanjem diplome pravnog fakulteta godinu dana i onda se prebacila na postdiplomski međunarodni odnosi, to naravno neke druge su, već studije su zaista ozbiljne, puno praktičnog rada, i samim tim već na fakultetu vas usmeravaju, od toga profilišu neke vaše interesovanja i poslove čime biste se bavili, do toga da vam sami sugerišu i pronalaze već prakse dok studirate, i posao, prakse, internship. Tako da je to stvarno fantastično. Da, upravo tako. Drago mi je što si to pomenula, jer u današnje vreme nekako, kad pogledaš ove klince, odnosno tvoje klince, oni, da kažemo, ta generacija, ja studijem da li su Z2 i X, koja je veća generacija, oni u suštini najmanje uču u školi. Za mene utice, oni najviše uče preko YouTube-a, o igrom slučaju, znam, moj šef ima tri klinca koji su isto tako, ne, mislim, 19, 17, 15 godina, i znam da mi je pričao, sam u šoku prošle godine, dolazi i otim na posao i kaže, mora nešto ti ispričam, nešto na pauzi za ručak, i kaže, evo, kao, zvao me klinac moj, kao, aj, gledamo TV, ne znam, u nedelju uveče, i kao, ja mislim, okej, sad ćemo gledamo, ne znam, pošto moj šef Iraz živi u Velikoj Britaniji, pa je, što kaže, putovo non stop ovde za Nemačku, i kaže, ja mislim, sad gledat ćemo, ne znam, rugby, gledat ćemo Premier Ligu, kaže, on upali televizor, odlazi na YouTube i kuca neki svoj kanal. I kaže, on uopšte za njega televizor, kaže, odnosno televizija, nije koncept koji je za nas, odnosno za sve nas koji smo rođeni u 20. veku, nego je nešto potpuno drugačije. Za njih je YouTube izvor u svet, izvor informacije, izvor svega. Što jeste, kad ti pogledaš u današnje vreme, pre su ljudi zvali majstore da im priključe mašinu za veš, a sada ljudi na YouTube ukucaju i sam završe. Tačno tako. Pa evo i neke druge stvari, da primijem, moji klinci, ja im kažem, ja, kako nemate Viber i WhatsApp, oni kao, ja, molim te, pa to je prevaziđeno, to niko ne koristi više, pa onda Snapchat i ne znam šta sve. Mislim, ja sebe smatram prilično cool mamo, mislim, ne znam zašto mi tako... Upravo tako, ja sam TikTok instalirao da probam šta je to, sam ljubitelj tehnologije i onda ne koristim to više, sam prosto video da tamo prošle godine je stvarno 15-16. A pazi, ja nemam ni 30, a osjećam se poprilično starom osobom na toj mreži, tako da onda sam rekao, ok, mislim da ovo nije mesto za mene. Nije, da.
Držimo se mi Viber i WhatsApp i slično. Upravo tako, bez Vibera ništa, to potvrđuješ još jednom onu situaciju da komunikacija s maticom, pre svega sa roditeljem, isključivo ide preko Vibera. Jer sjećam se koliko sam svoju ekipu dole u Srbiji sam uspeo da naviknem malo na korišćenje WhatsAppa, jer je prosto WhatsApp je nešto što je normalno, u ostatku sveta se koristi, Viber je najpopularniji kod nas, ali nekako sa roditeljima to išlo najteže. Ali eto, uspeo mi njih polako da prebacim. Jelena, hajde sada se pozabavimo, sad videli smo malo kako izgledaju škole, kako izgledaju zdravstveni sistemi, kako je tvoj slučaj migracije izgledao. Hajde sada samo da zavirimo u to, ti si nakon povratka za Sidnej otvorila i tvoju, da kažemo, imigracijnu kancelariju, koja ima i sedište u Beogradu, ne samo u Sidneju. Da li možeš nešto vam kaži o tvojim današnjim poslovima i kako izgleda raditi na imigraciji u Australiji, odnosno koliko je danas lakše ili teže, osvrnut ćemo se kako je to lakše ili teže u kontekstu korone, ali da kažemo pre korone, kako izgledala imigracija naših ljudi pre svega, odnosno i drugih nacija za Australiju i koliko je taj proces drugačiji nego što je bio kada si ti pre 15 godina otišla za Australiju. Tako je. Pa da, evo prvo, ja sam registrovani migracioni agent i moja opis delatnosti je, dakle, da ja savjetujem ljude i pomažem u procesu aplikacije i odabira viza za dolazak u Australiju. I naravno, moj zadatak jeste, i to sam i završila, imigraciono pravo na Australijskom nacionalnom fakultetu, posle na Viktoriji takođe, jer australijsko pravo, imigraciono pravo je pravo koje se najčešće menja. Čak i mi sami agenti smo bombardovani nekada, posebno evo sada u vreme korone, po 10 mailova od Department of Home Affairs kada nam šalju razne promene svakodnevne koje se dešavaju, razni uslovi za apliciranje za vize, liste zanimanja koje oni objavljuju svake godine na kraju finansijske godine, koje su tražena zanimanja i slično. Tako da bez konstantne neke edukacije, što kod nas podrazuma po nekoliko, da kažem, seminara nedeljno, maltene slušanja, da bi bio updateovan sa svim informacijama, nemoguće je baviti se time. I ono što je ranije bilo, evo, ja kada sam aplicirala za partner vizu, iskreno, suprug, ja ne sećamo se ništa od formulara, prosto otišli smo tada u ambasadu, još uvijek je bilo ono Knez Mihajlović ka Ljubinoj, to je toliko sve išlo nekako lako, brzo i neosetno. Za razliku od toga, danas je do te mere podignut jedan nivo profila ljudi koji će ući u Australiju, da je to za naše ljude vrlo često bude teško izvodljivo. Od onog nivoa engleskog koji se traži i tako dalje. E sada, postoje različite vrste viza. Dakle, partner vize su, ono što sam rekla, jedna od najčešćih i najlakših, i to se dešava sa našim klijentima kada naši ljudi odavde koji imaju australijsko državljanstvo ili permanent residence žele da se venčaju sa našim iz Srbije, i onda naravno tu ide dokazivanje njihove veze, planovi za budućnost. Neki su venčani, takozvani spouse vize, drugi su zajedno, ali ne planiraju brak de facto, ili one takozvane vereničke, prospective marriage, kada oni planiraju, kada su se verili, onda planiraju da se venčaju u Australiji. Druga grupa su one family vize, kada želite da dovedete svoje roditelje, jedinog preostalog rođaka koji vam je ostao u Srbiji, svi ste na primjer u Australiji i slično. Sljedeća grupa najčešća su takozvane skilled vize, kad imate veštine i znanje koje je potrebno Australiji. I kažem, eto, svake godine australijska vlada objavljuje spisak, listu tih potrebnih zanimanja, i ono što je najčešće zahtevno i gde se svi pogube, i stvarno, iako mnogi naravno mogu sami da apliciraju za te vize, vrlo često se menjaju uslovi, jer oni ne zavise, nisu samo na nivou Australije, nego i od same države, pa tako New South Wales ima određene zahteve, Western Australia ima druge zahteve i slično. Tako da bi vaša aplikacija bila validna,
vi morate da ispunite sve te uslove koji su propisani za tu vizu. Za permanent viza najčešće se traži nivo engleskog 7, to je onaj ko 7 iz IELTS-a ili ekvivalent TOEFL ili drugi. I to je ono što gde vidimo vrlo često probleme, da naši ljudi ne mogu to da polože. Ranije se, na primjer, tražilo da bude, kao kažu, srednja ocena da bude 6 ili 7, dakle competent ili proficient English. A sada traže da onom svakom delu, writing, speaking, listening i reading, da bude svaki sedmica. Pa ja sama koja sam polagala i završila Australijski univerzitet, nisam mogla iz nekoliko puta da položim test engleskog da bi dobila licencu kao registrovani migracioni agent, iz razloga što je to toliko zahtevno i da sam znala ranije, odmah bi krenula sa časovima, što toplo preporučujem svima, jer nije stvar samo znanja engleskog, nego već i kako formulisati struktura tog teksta i tako dalje. A tekstovi su već da ne pričamo, koji nemaju veze sa engleskim, ali to je već druga priča. I posljednja neka grupa viza su biznis ili investicione vize, koje također su teške za naše ljude, zato što se traže najmanje ulaganje od 1,5 milijuna dolara australijskih, i što je naravno teško ispuniti neke te finansijske zahteve. Ali eto, i ono što si sam napomenuo, kako ranije je bilo, mnogi naši ljudi su došli 90. godina i to jednostavno bilo su te protection vize, refugees vize, kao što mi sada primamo azilante, i naravno tada se nije tražilo ni poznavanje jezika, niti koliko, da li imaš diplome, koliko imaš znanja, koliko novca, već jednostavno to su bile te humanitarne vize koje je Australija, kao i tada sve zemlje, odobrila određeni broj. Isti ti ljudi koji su došli, najčešće iz Bosne i Hrvatske, su posle doveli svoju familiju, kojima također nije trebalo ništa od ovih uslova, koje najčešće danas svi koji apliciraju za vize da dođu u Australiju, moraju da prođu taj jedan, da kažem, teži put. Eto. Ukratko. Ali ne moguće. Ukratko, o australijskom migracijom sistemu, vidiš, dosta toga nisam znao, koliko su, na primjer, države australijske savezne veoma jake u tome da zahtevaju čak i neke dodatne kriterijume, što uglavnom nije slučaj u Europi, na primjer u Nemačkoj, koji ima 16 saveznih država, to je sve imigracije na nivou savezne države, tako da sami regioni se ne mogu preterano pitati o tome, ali dosta je to interesantno da u Australiji moraš da gledaš i dodatno da uđeš na taj, da kažemo, sa makro na mikro nivo i da vidiš šta se to traži, što je neka novina. Da, da, tako. Evo, na primjer, imam baš klijente koji su, na primjer, za zapadnu Australiju je potrebno samo da ispunjavate da imate pozitivan skill assessment, odnosno da nadležno telo za vašu profesiju kaže da imate kvalifikacije i radno iskustvo u toj oblasti, za vašu profesiju, to je ok, imate engleski, to je ok, dok, na primjer, sada New South Wales traže još dodatni uslov da imate ponudu od potencijalnog poslodavca da vi već imate kod koga da radite. I sad, naravno, u svemu ovom haosu sa koronom, to je teško, gdje sami Australijanci su dosta njih ostali bez posla, znači trebate da budete zaista neki profil kojeg bi oni hteli, kao što su sada lekari, sestre, medical techs, svi oni koji se bave cyber security, to im je također jedan od prioriteta, inženjeri i, dakle, vrlo, stručni ljudi. Upravo tako. Ja onda, da li bi rekla, ti si već u Australiji skoro 20 godina, sa prekidima manjim ili većim, da li bi rekla se struktura emigranata promenila, odnosno da li dalje naši ljudi emigriraju u poređenju sa 90. i ranim 2000. ili ipak se struktura promenila i dosta neke druge nacije više dolaze, možeš da kažeš primjeri na tvojim klijentima, koji nisu samo sa naših prostora. Pa ja sam, naravno, najviše klijenti su naši,
Ali ipak najveći broj ovde došli su iz Kine, Indije, Indonezije, naravno prosto zbog sama Australija je vezana kako geografski, tako zbog trgovine sa tim zemljama i najveći naravno investitori su upravo iz Kine, tako da to je i meni bio šok kada sam tek došla prvo veče, ja nisam videla prosto belog čoveka, nego su to sve bili eto, Kinezi, Japanci, Indijci, i međutim eto, oni su nekako najčešći, iz Latinske Amerike takođe veliki broj. Nas ovde ima, pretposlednji popis je bio nekako oko 100.000 Srba, zadnji je bio pokazao oko 60.000. To naravno ne znači da je to tačna cifra, mnogi nisu hteli da se izjasne kao Srbi, nego iz svojih nekih razočarenja i razloga. Ali da, i dalje dolaze i nesmanjene želje za dolaskom u Australiju, prvo što je klima sjajna, drugo što je jedna od top najsigurnijih zemalja na svetu, mogućnosti pronalaženja poslova, jedna stabilnost, mogućnost da planiraš život 10-20 godina unapred je stvarno nešto što je, eto, retko. Mi, evo, vratili smo se nakon ni nepune 3 godine, već smo toliko postigli i da... Tako da, dolaze naravno mlađe generacije, s tim što čini mi se da mlađe generacije ipak traže neke drugačije forme malo okupljanja, da bi trebalo to malo više da se u nekoj drugačijoj formi upakuje. Još smo zadržali one tradicionalne forme druženja, naravno crkva i dalje je uvek glavno stožer naše dijaspore, ali čini mi se da postoji prostor za neke nove vidove okupljanja ljudi. E sad nisam i sama iskreno pametna kako bi to sve izgledalo. Upravo tako, drago mi što ste napomenula na kraju, upravo je to bilo neko moje naravno pitanje koliko je brojna naša dijaspora u Australiji, ali vidimo da je brojna i da se povećava, ali taj, da kažemo, ti forumi za druženje koji su nekada bili isključivo crkva, pogotovo posle Drugog svetskog rata, su se danas potpuno promenili i izbledili, pogotovo što ta neka mlađa generacija koja emigrira, oni nekako se ni ne trude da se povežu sa našim narodom gde god odlaze, ne zato što neće, nego prosto ih najčešće život odvede u neke internacionalne komunitije koji postoje u svim zemljama gde se ekspati nalaze, što je možda i neki, da kažemo, ključ koji bi trebalo adresirati kada ljudi žele da se povežu, odnosno stvore neku veću zajednicu svog naroda u zemlju u koju emigriraju. Tako je, to si potpuno dobro rekao. Mislim, ja sam isto deo grupe Internations koji naravno svuda funkcioniše po svetu, ali naravno i svih naših udruženja ovde, jedno od najlepših i moji prijatelji koji ovde već godinama drže, ovde gde ja živim, Severne plaže, Nest, zatim isto sam član Australian-Serbian Network of Professionals. Ima stvarno dobrih naših organizacija, ali moram i ovo da napomenem. Sam Sidney je ogroman, zaista. Mislim, Sidney je trećine Vojvodine. Vi s jednog kraja, Sidney, gde sam ja, do drugog, na primjer zapadni Sidney gde ima najviše Srba, treba vam gotovo 2 sata. Te razdaljine i cela prosto dinamika svakog od nas, od poslova i sve, dosta otežavaju to neko, ono što je bilo lako, da kažem, u Evropi ili u Beogradu organizovati. Malte ne peške si mogao svuda, ovde je drugačije sve, ali naravno i neki je drugačiji. Drugačiji su profili, upravo i ovo što smo pomenuli, što si ti rekao, nove generacije, drugačiji vid obrazovanja, novih poslova. Verujte da ja isto sada kada, na primjer, izlaze neki poslovi koji izbacuje ministarstvo imigraciono, ne znam više ni šta znače. To su toliko neka nova zanimanja da ne znam ni šta znače, tek ne uđete u opis celokupnog tog profila, šta su to tasks and duties tog nekog ko se bavi, navikli smo svi profesor, lekar i to je to, ali sada toliko postoje
usko specijalizovani poslovi i naravno novije i ljudi koji dolaze se bave takvim poslovima koji, ne znam, sve to nekako otežava ono tradicionalno okupljanje, druženje, malo smo svi postali specifični. Upravo, dakle, vreme se ubrzava kada pogledaš u odnosu na vreme pre interneta, sada je to potpuno drugačije, sada smo svi nekako, ustaneš ujutru u 8, već je podne, ne znaš i kako je došlo do toga, pogotovo ako imaš malu decu i ostalo dok njih sabrineš, a da imaš i veliku decu, onda je veći problem da ih navataš, da vidiš jel su ustali, jel su preživali te neke partije uveče i ostalo. A ovo što se tiče samih profesija, to je jako zanimljivo što si napomenula, jako mi je smešno koliko se taj, da kažemo, nazivi profesija menjaju i koliko sad postoji ta potreba da se svi oni nazivaju nekako drugačije. Često se navodi primer da kod nas u Srbiji više ne postoji nije domar nego portir, nego je portir sada menadžer za orijentisanje prostora, ili tako nešto. Tako isto i u engleskom govornom području, ali bilo gde, ja znam isto, sada ne postoje sekretarice, nego su sve to personal assistants, odnosno lični asistenti, personal asistenti ili account managers, više nema salesmana, odnosno saleswoman, što je, da kažemo, esencija tih poslova. Ti kada vidiš kada neko je account manager, ljudi misle, šta je ovo sada nešto novo, ali u suštini to je, da kažemo, salesman, samo što je jedan fancy naziv da se neko ne bi osjetio uvređenim što se bavi nekom prodajom delatnošću. Pa to jeste, mada opet ima i puno, na primjer ovde baš i uske specijalizacije, evo sada baš kada su nam javljali te kako su zaustavili sve aplikacije za sve ljude koji su offshore, osim za neka specifična zanimanja, i sada kada su rekli medical tech i cyber security, to je izašla čitava lista svih tih grupa zanimanja koje spadaju pod to. Ja iskreno sama ne bi znala otprilike na slučajom šta je i šta se neko bavi, ali da kažem, ta neka specijalizacija tih zanimanja, nisam ni sanjala da to te mere postoji. I eto, prosto moramo da se upoznamo šta je sve to. Prvo tako, znam kod mene u firmi, da kažemo, jako se bavimo distribucijom lekova i prodajom lekova i na veliko i na malo, najviše se ulaže u poslednjih 5 godina upravo u IT department i cyber security protokole i ostalo, i tu dolaze ljudi koji nemaju veze sa lekovima i ostalo, niti verujem da znaju čime se firma na veliko bavi, ali su prosto tu zbog nekih svojih specijalnosti, odnosno zbog mogućnosti da razviju sistem koji će doneti tu, da kažemo, cyber podršku koja je bitna. Jer dovoljno je jedan incident da imaš u cyber svetu koji će te koštati milione ukoliko nisi uložio ljudske resurse, ali i novčane resurse na pravi način. Jelena, gledam na sat vremena, ja se polako pozabavim onim ključnim pitanjima kojima se podcast bavi, pa hajde da počnemo od onog prvog. Zašto si otišla iz Srbije i šta bi rekla da je bio tvoj ključni motiv za odlazak? Pa evo, ja ću isto kao većina što tvoji gosti reći ljubav, a ljubav je slepa i onda pratite gde god se vaša voljena osoba nalazi. Tako sam eto i ja došla zbog mog dragog ovde u Australiju, jel, verujući njemu što je ispalo upravo tako, da je ovo zaista sjajna zemlja za porodicu. I iako sam zaista bila presrećna, sve u Srbiji su svi moji ljudi koje volim, naravno familija i koje, što kažu, cela ja sam satkana od njih. I međutim, neka se tamo konstantna frustracija vukla, konstantna, to je da tvoj život ne zavisi od tebe. Tome nekako stalno zavisiš od nekog, od nečeg, od izbora, od tamo neko koji će doći na neku poziciju i slične stvari. Onda me naravno, jedno kratko vreme sam radila isto u državnim organima, ali to je bilo bukvalno kratko, mislim, kao neki, kao što je i Tijana pričala i sve. Međutim, ja sam očekivala da će sve to biti dosta nekako kreativnije, bolje, ali ne znam, nije mi se taj osjećaj da nemaš život u svojim rukama, da stalno nešto ne zavisi od tebe, to je nekako nešto što me toliko uvek, ne znam, toliko
kočilo. A onda kada sam osjetila prvi put tu neku slobodu i mogućnost izbora ovog u Australiji, iako si stranac i uvijek ćeš biti stranac i kako se nekad zove crazy Serb, nekako taj osjećaj mira koji imate je stvarno neopisiv. Eto. Upravo tako, taj neki mir i spokoj je nešto što mnogi ljudi tere da emigriraju iz svojih zemalja, ne zato što su te zemlje u nekim ozbiljnim problemima, u smislu da kažemo rata, nekih socijalnih nemira, daleko od toga da Srbija nema svojih problema, ima svojih problema, ali ljudi prosto odlučuju da stvore svoj mikrokosmos i da imaju taj mir, jer prosto su bombardovani u sredini u kojoj žive, iz koje žele da pobegnu nekim negativnim uticajem, negativnom energijom i žele da promene tu energiju i da budu negde gde stvari možda nisu konstruktivne, ali sredina takva da ćeš imati priliku da ih napraviš konstruktivnim i da stvoriš tu pozitivnu energiju za sebe. Tako je, upravo tako. Pa evo, ja zaista i kroz Maticu, mislim, toliko je bilo sjajnih ljudi, evo od Arno Gujon koji je, znamo već svi njega i njegovo delo što je učinio za Kosovo, Aleksandar Protić, koji okuplja naše studente u Francuskoj, pa onda eto Tiago Ferreira koji Brazilac koji čuda napravi u promovisanju Srbije, koji mislim da više zna o Srbiji nego čak i eto mnogi od nas. Toliko ima divnih ljudi koji kažete pa vidiš, evo oni su stvarno ne znam uopšte da objasnim zaista sve to što se ta neka tiha depresija koja je kod nas i upravo što si ti rekao, neka negativna selekcija gde ja ne znam kako isplivaju ovi ljudi koji isplivaju, koji vode našu zemlju od toliko kvalitetnog sveta, toliko predivnih, pametnih, vrednih, plemenitih, obrazovanih ljudi. I nadam se, evo, i ono što si ti sa tvojim gostima pričao, da će neka, kao neka prirodna selekcija jednog dana da nastane i da se neka smena generacija desi, jer iskreno verujem da neko dobro mora da pobedi, da je nemoguće da ovako, znate, kad sam ja evo studirala isto, kad su me pitali takve neke ružne pitanja oko Srbije, ja kažem, pa da li vi znate prvo geografski gde se mi nalazimo? Ali vi znate, mislim, istoriju, osjećao se kao da smo u nekom afričko pleme, ne znam nijakde. Da li je moguće da smo od onih lepota i od onog što smo se predstavili, da sada moraš prvo da kažeš ime Novak Đoković da bi neko znao da se ponosiš time i ne znam šta više. Mislim, takve neke stvari. I onda ono što sam rekla, dugujete prvo da sredite svoje potomke, mlade, pa onda nadam se da ćemo se jednog dana organizovati nešto bolje da napravimo. Jelena, u smislu neke budućnosti, da li sebe vidiš u Srbiji u budućnosti i na koji način? Da, kasnije, dosta kasnije. Prvo, sada mi je zaista fokus moja porodica i sreća moja profesija kao imigracioni savjetnik. Time mogu da se bavim svuda jer ja sam prosto neko ko je za sve vrste viza za Australiju registrovana, tako da radila od Srbije to uopšte nije bitno ili odavde, ali zbog porodice trenutno ovde, a kasnije suprug i ja definitivno vidimo sebe u nekom periodu tamo. A možda ćemo opet biti kao i većina, kako budu naših ljudi, pola-pola, sad vidjet ćemo. Srećom, više nisu ni avionske karte kao nekada skupe, pa kad kažu nakon 20 godina posetio familiju, vi se čudite da li je to moguće. Ja sam eto prošle godine dva put bila u Beogradu, tako da i u Crnoj Gori. Nadam se da će imati prilike, budeš češće, jer u ovom trenutku, što kaže, Australija je bukvalno ostrvo za sebe, odnosno, baš ono što smo pričali u pripremi programa, izgleda da se neće leteti do kraja godine iz Australije. Jeste, nažalost je sve zatvoreno, čak eto i neki koji imaju odobrene vize, kojima su date, ne mogu da uđu,
i to stvarno stvara velike frustracije i probleme mnogima, ali šta da radimo, prosto ovo nešto što niko nije ni sanjao da će se desiti. Prvo tako. I onda na sam kraj, vreme da se pozabavimo čuvenom rubrikom community pitanja, pa ovaj, pre nego što ti postavim jedno od pitanja koje je community ovaj, spremio za sve goste, hajde da te pitamo, izabereš jedan broj od 1 do 10. 2. Dva, čini mi se da, a ovo smo imali, ali ne tako često, ali hajde tebe da upitamo, najlepše mesto u Srbiji na kome si ikada bila? Pa sve je pravo, pa stvarno nemam ovaj, nema, zaista ne znam, ne bi uopšte ovaj znala da kažem, evo, suprug je iz Vršca, Vršac je predivan, Novi Sad je predivan, Jug predivan, nemam uopšte omiljeno, ovaj, iz, zaista su mi svi gradovi snova. Eto, živjela sam i u osnovnu školu, sam završila i u Majdanpeku, ono vreme Zlatare Majdanpek, Lepenski vir, koji je bio i snova, nažalost, sad se malo grad ugasio, ali cijela naša zemlja je snova, stvarno prelepa, tako da nemam omiljeno. Ostavit ćemo je dorečeno. Jelena, za sam kraj, hvala ti puno na gostovanju u podcastu Priče iz dijaspore, na premijernom gostovanju iz Australije, odnosno iz zemlje Down Under, što bi se reklo. Ovaj, hvala ti puno ovaj, na iskrenosti, hvala ti puno na ovaj, predstavljanju tvog, da kažemo, zanimanja, čime se baviš, koliko pomažeš ljudima koji žele da emigriraju za Australiju. Ostavit ćemo tvoje konto podatke ispod i nadamo se da će se ljudi javiti ovaj, i biti u prilici da, ovaj, da ćeš ti biti u prilici s njima razgovaraš ono s onim s tobom i da utvrde kakve mogućnosti postoje za njih u zemlji kengura i koala. Hvala i tebi, Gavrilo, eto što na svoje ovoj mogućnosti, drago mi da smo se ovako povezali, nadam se da ćemo svi ostati ovako u kontaktu i dalje, cijela tvoja community koju ti praviš sa ovim podcastima lepim. Nadam se i ja, i pozdrav ljudi, pozdrav od Jelena i Gavrila. Pozdrav.